napraviti kratku retrospektivu kroz pandemiju COVID-19, moramo da se prisetimo. To ne sme da se zaboravi, a očigledno da je ovih dana došlo do zaborava. Šta se sve dešava? Od 11. marta 2020. do danas, da smo registrovali prvi talas u toku vanredne situacije, drugi u julu prošle godine, najstrašniji talas u decembru mesecu sa velikim brojem obolelih, velikim brojem hospitalizovanih i smrtnih ishoda. U martu i aprilu 2021. opet još jedan talas koji se smiruje u toku maja meseca, u junu, u drugoj polovini juna imamo mirnu situaciju, da kažem povoljnu, naročito u našem okrugu kada nisu registrovani tu slučajevi, ali već početkom jula i na području našeg okruga registruju se slučajevi do za zadnjih 10 dana imamo 35, što je registrovano. Definitivno moramo da kažemo da je to samo ono što se testiralo i što je registrovano. Svakako da je taj broj veći, novi se ne jave lekaru, novi su nisu testirani ili, još bolje kažemo, novi su otputovali. Ovo što se sada dešava jeste lepo, vratili smo se normalnom životu, ali bojim se da ako hitno ne krenemo da se vakcinišemo u što većem broju, neće biti dobro i to vrlo brzo, za 3 do 4 nedelje. Ja ne volim da prognoziram, da plašim, da pozivam. Ali epidemijski proces je epidemijski proces. Virus koji je za nas bio nov, na koji smo svi osetljivi, 100%, prolazi kroz populaciju, vidimo i tačno naučna saznanja i naučni dokazi dokazuju da će biti svakako, da preostala još osetljiva populacija. To je ona populacija mlađih koji se nisu vakcinisali zato što se vakcina nije davala mlađima, ali i onaj broj koji je ostao nevakcinisani iz razloga nekih medicinskih i kontraindikacija, ali vakcine sada ima dovoljno i praktično mi na nivou okruga nismo prešli 50%. Tu smo negde blizu, ali nikako. Nama je cilj da pređemo najmanje 70% obuhvata vakcinacijom starijih, a to je populacija starijih od 18. Moram da napomenem da u taj obuhvat nisu ušli mlađi od 18 godina i da mi hitnom, da kažem, akcijom, podizanjem, motivacijom svih koji su odgovorni prema sebi, prema svojim najbližima, se što pre vakcinišu.